pobednika MSI Arene, Aleksa. Aleksa, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Ono, računari su odlični. Koliko sam bio upoznat, unutra je GTX 970, koja je jedna od boljih grafika današnjice, naravno. Imali smo oko 300 FPS-a. Odlični računari su. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Naravno. I šta očekuješ? Pa ne znam, otprilike očekujem da će Francuska pobediti, ali nisam baš siguran. I koji ti omiljen igrač? Scream. Ok, hvala ti, Alek, možeš. Da dodam, posjetite kanal Kije na YouTube-u i pretplatite se, naravno. Sa nama je Dimitrije, jedan od pobednika MSI Arene. Dimitrije, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, super su računari, isto i FPS je odličan. Znači, bilo je 300? Bilo je, da. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Da. Šta misliš, kako će da bude? Šta očekuješ u stvari od svetsko? Da će Švedska da pobedi. To znači da ti je neki Šveđanin omiljen igrač? Ne. Koji ti je omiljen igrač? Shroud iz Cloud9-a. Hvala ti, Dimitrije, vidimo se na svetskom prvenstvu. Tasom, jedan od pobednika MSI Arene. Tasom, reci nam, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, jako su dobri, mislim da je gameplay jako dobar i da se uživa dok se igraju. Reci mi, da li je bilo 300 FPS-a? Jeste. Gameplay je jako dobar, kao što sam rekao. Da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Dolazim, odmah sam rezervisao karte mesec dana unapred. Šta očekuješ od svetskog prvenstva? Pa, vidjet ćemo, ja idem tamo malo da vidim kakav je utisak, to je to. Mislim da vidim kakvi su igrači profesionalni. A reci mi, koji ti je omiljen igrač? Omiljen igrač mi je Kenny S. Hvala ti puno i vidimo se. Sa nama je Uroš, jedan od pobednika MSI turnira. Uroše, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, veoma su dobri. Ništa mi specijalno. Bolje to radim. Dobro. Odlično. To je najbitnije. Reci mi, da li je bilo 300 FPS-a? Pa nisam proveravao, trebalo bi. Odlično je radilo. Bez problema. Reci mi, dolaziš na svetsko prvenstvo? Dolazim, bit ću to. I šta očekuješ od svetskog prvenstva? Pa, valjda da prođemo mi bolje. Jel misliš da će Srbija da prođe? Pa, ako ne, bit će problema. Reci mi, koji ti je omiljen igrač? Noti. Hvala ti, Uroše. Sa nama je Filip, jedan od pobednika MSI Arene. Filipe, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Računari su fenomenalni, mnogo su savršeni, dobro FPS dobijamo, super je stvarno. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Da, naravno, ne mogu to da propustim. Šta očekuješ? Očekujem da će da bude stvarno ludnica, bit će... Ovo se ne dešava ovako često kod nas i bit će stvarno super. Reci mi, koji ti je omiljen igrač? Igrač Kenny S, pošto ja volim da igram sa AWP-om i on mi je najomiljeniji AWP. Hvala ti. Ćao, sa nama je Boris, jedan od pobednika MSI Arene. Boris, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Dobro, imali su solidan FPS i skoro sam zadovoljan. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Da, dolazim sigurno. I šta očekuješ? Očekujem da će ili će Švedska ili će Poljska pobediti. A tvoj omiljeni igrač? Paša Biceps. Okej, hvala ti. Pobednika MSI Arena. Miloš, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Odlično sam, zaista sam impresioniran. 300 FPS, nema dropova, savršeni su računari. Šta misliš o protivniku? Sjajan protivnik, teška borba, zaista teška. Blizu meč, blizu je bilo jako savršeno. Reci mi, da li pratiš rad Efraga? Pratim. I kako ti se čini? Samo nastavit se. Da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Naravno. I šta očekuješ od njega? Očekujem dobro finale za početak, dobru organizaciju. Ko će da pobedi? Švedska, verovatno. Pa mori definitivno. I koji ti je omiljen igrač? Pronax. Okej, hvala. Sa nama je Lazar, jedan od pobednika MSI Arene. Lazare, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, računari su prilično dobri, odlični, mogu reći, bolje nego kakve kući, tako da, sve okej. Reci mi, da li pratiš rad Efraga? Pa, kako stignem, ako imam vremena pratim, ako ne, ništa, pošto često moram da učim i tako. Da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Da, dolazim, doći ću. Ako ne budem išao na ekskurziju, doći ću. A reci mi, šta očekuješ? Ko će da pobedi? Pa ne znam, volio bih da Srbija pobedi, ali sve može se desiti, tako da... I koji ti je omiljen igrač? Freiberg.
Hvala ti. Sa nama je Miloš, pobedni, jedan od pobednika MSI Arena. Miloš, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, računari su odlični, FPS je dosta visok, ide čak i preko 300, što mi se sviđa, što je dosta bitno u ovoj igrici. Reci mi, da li pratiš Rade Fraga? Da, pratim Rade Fraga. Gledao sam sva takmičenja koje su organizovali, čak sam i bio na nekim. Da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Dolazim. I šta očekuješ? Pa očekujem da će verovatno Norvežani ili Šveđani da dobiju. Verovatno Šveđani, pošto su jaki dosta. I koji ti je omljeni igrač? Šoks. Sa nama je Vuk, jedan od pobednika MSI Arena. Vuče, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Računari su odlični, stvarno, velike FPS, to je najbitnije i tako sviđa mi se stvarno. Reci mi, da li pratiš Rade Fraga? Da, pratim Rade Fraga. I kako ti se čini? Pa, čini mi se da je organizacija odlična, sve pohvale, tako. Da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Da li? Dolaziš na svetsko prvenstvo? Da, dolazim, naravno. I što očekuješ? Pa, očekujem da će Švedska da dobije. I koji ti je omiljeni igrač? Omiljeni igrač? Pa Forest. Sa nama je Uroš, jedan od pobednika MSI turnira. Uroše, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa odlični su računari, veliki broj FPS-a i... Zadovoljni sam. Dobri sam. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Dolazim, da, uzeo sam karte i tako, jedva čekam da počnem. Šta očekuješ? Pa, mislim da će Francuska da pobedi i tako. Za njih navijam. I koji ti je omiljeni igrač? Omiljeni igrač mi je Kenis. Hvala ti, Uroš. Sa nama je Miroslav, jedan od pobednika MSI turnira. Miroslav, reci mi, kako ti se čine računari na kojima si igrao? Pa, računari su odlični, sad isteruju bez problema 300 stabilnih FPS-a. Reci mi, da li dolaziš na svetsko prvenstvo? Sigurno. I šta očekuješ? Pa, iskreno očekujem da će dobiti Švedska, ona. I koji ti je omiljeni igrač? Igrač omiljeni Paša Biceps iz Virtus Pro. I hvala ti puno.